Pogledaj ti se kolice pa si bešan. A, radostan si, jel? Tero si nešto, jel? Uplašio te neko. Neki čovjek te uplašio. Ko kaži? Šta ti? Ma pusti. Tata, dođi ovamo. Daj nek ti objasni šta ovdje priča već pola sata. Šta je bilo je pakiće? Sunce ti jebem, Žarko. Kad se sad nisam slogio. Pa šta je? Šta je bilo? Tata spalio Djenku. Ostali samo dugi. Ala je opravio